Stai, to! Pa, da nam jaja ne prže sunce. Some jedan, tržnica je natkrivena, ostav to! Hajde! Hvala. Da Bog, da se rkla! Evo je, prodade sva jaja, a ja ni jedno, ne mogu ni ova svoja da i stavim na tezgu, niko je ne bi uzao. Koliko je prešao? Prešao, pa evo koliko je prešao. 77.000, šta? Šta u nemoju? E, Vuco, nemoj mi maleriše, znači, ako će kupiš, ajde. Ovo možda pređe još toliko bez problema, nemoj mi malerišeca. Crveni, žuti, bijeli, sjemenski, ajde još malo. Tajo, a? Našao sam nam auto. E, je li Golf 2? Jes, da vidiš kakav je lijep počuvan. A pošto je? Pa, on njega cijeni 1200, ja spustio za 600, dao boj njega i za 500. E, a? To na kršnik. Mama, nije tajo da vidiš kakav je lijepo, dobro, ajde ga kupimo, molim te, ajde. Pa čekaj da spakujemo ovo, ajde. Golf platio te 350 maraka. Da, 350 maraka? Da, kakav je to, Golf, imam motor, imam točkove, karoseriju, šta ostala samo sajla od ručne, to toliko para. E, dobar je, komšu, dobar. Ljudi, ne mene biti dobar za 350 maraka, da Bog dragi kaže, kada to kanta neka.